bezobrazna si, bezobrazna i odvratna. I niti mi slatka, niti mi simpatična. Sa mnom raspravu nećeš imati, niti ću te vređati, niti ću ti bilo šta reći. Ne vredi. Ne vredi sa ovom, ni biti dobar, niti bilo šta. Tražiš za mnom razumnik i to je to. Ne, ti tražiš razumnik. Ne, ti tražiš razumnik. Da, tražim razlog da raskinem. Da, jedinstva nam je prilika sad došla. Zato što sam manipulator, izmanipulisao sam, operao sam sebe i ispunio sam sve ono što sam hteo. Da, to je to. Da, da ti je zadovoljna glava sad? To su sve reči koje ti slušaš od drugih ljudi koje govore, pa... Šta bi da? Sve njihove veruješ, pokoriciš se još i njihovim rečima protiv mene. Eto, to je ono što ne govore, to je vratno ono što ti odgovara, što voliš da čuješ. Ne može, ja sam... Od ove priče. Proću se ponavljam, brzo mi da se ponavljam. Šta si? Ma nema potrebe se ponavljam. Pa pričaj sa mnom! Ma nema potrebe se ponavljam. Ne, pričat ćeš sa mnom. A nemoj, ja ne volim da se ponavljam. Rekla si, ja volim kad mi vrijeđaju, si rekla. Ma šta, šta volim? Rekla si, pa rekla si, rekla si, rekla si. Šta volim? Rekla si, voliš kad te vrijeđaju? Daj, ne lupetaj gluposti, ti si rekao nešto, jedno sam ja rekla, eto ja volim. Da. Da, kad si me iznervirao, u svađi. Ma nisu znao šta pričam, jebote. Šta ti voliš ili ne voliš u svađi, jebote? Meni u svađi možeš... Pa ne znam šta si mi rekao u svađi, jebote, pa nemoj se svađati. Pa nemoj se svađati. Pa nemoj se svađati. Nemoj se svađati. Pa se kučiš tu nekim momcima kao nekim momakom. Ma kakvi momci, nemoj da izmišljaš, nemoj da lažeš. Nemoj da majke, lažeš, ajde. Nemoj da lažeš, nisam se ja kurčio, nisam. Ne talasa i nema fijaj, ajde, znaš samo šta si rekla. Nisam se ja kurčio, nisam. Mesla se pokrivaš ušima za neke određene nisam stvari ti... Nisam se kurčio, nisakim. Nemoj, Aleksandar. Molim te. Ne može. Ja sam folirant, manipulator, lažov, razotkrila si me. Dobro, nisi. Nemoj biti. Nisi. Pa ja neću da nisi. Moja devojka koristi non stop te reči. Sa mnom u vezi. Pa kad sam ja to koristila? Ma ne interesuje me. Niti ću da ličim na druge parove, niti ćeš da koristiš... Ma ne interesuje dobro, me, bre. Ma bola me kurac. Ma dobro, neću. Ma bola me kurac. Dobro, neću. Ma bola ajde, me kurac. Ajde, dođi vamo da ti kažem. Nema šta, tu sam. Ne, dođi. Evo, tu sam. Dođi. Neću da dođem, bože. Neću. Ne, ne. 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 Molim te. Ajde. Ma ne pada, Aleksandra. Nemoj me majkati driblati. Rekao sam ti, ne provociraj me. I najsitniju mrvu bez obrazluka osetim. Ja pokušam tu da napravim sprdnju, da ne ispadne, da si, da takve reči govoriš. Ali ti ideš sve dublje i dublje. Šta je, treba, ne ono što da čupam iz neke situacije. Kad budem ličio na kran, onda ću da te vadim i dižem negde. Dobro, dođi. Trenutno nisam kran. Dobro, dođi, molim. Ma ne, evo, tu sam. Nisi tu. Neka nisam tu. Nisam bio tu ni kad si spavala i tako, kad... Ne, pusti me. Nisam spavala, samo sam ležala. Neka. Nisam mogla da zaspim u nervozi. Ma, ne interesuje me. Nemaš šta, Aleksandra. Pusti me da razmislim malo. No, čemu da razmišljaš? Pa da ne, da li vredi što? A šta da li vredi? Da li vredi uopšte da budemo zajedno? Vredi li? Ima li smisla? Ima li smisla posle onoga što si rekao da mi budemo zajedno? Da. Da? Da. Ima smisla? Ima smisla? Nema smisla. Ja to ne mislim. Misliš? Ne mislim. Misliš? A ne mislim. Evo, ja ću baciti cigaru dole.
Jel sam ja mislio da će da je bacim? Dobro, ajde, dođi, molim te, dođi, ajde, molim te, ajde, ne, molim ne, ne možeš tako, neću, molim, ne može, ne mogu, ne mogu, ne mogu, eksplodirat će mi glava, Aleksandra. Tebi će eksplodirat će mi glava, da. Ja to ne mislim. Eksplodirat će, ma ne bole me kurac šta misliš. Moguće se tako ponašati da, meni? Da, zato što komentarišeš onako kako drugi, s kojim drugim rečima, s koje reči drugi ljudi koriste da bi mene ovdje spustili, da bi mene okarakterisali neko. Onda ostaneš ti i ti ideš i vrloš po kući. I? I? Šta ja da radim? Šta ja da tražim? Jer ja da ustanem da potvrđujem ne znam šta ovdje. Šta, hoćeš da me ostaviš? Ja sam rekao hoću da razmislim. A šta ima? Pa treba da razmišljam. Nemaš što da razmišljam. Ima o čemu da se razmišljam. Lepo kažeš, hoćeš ili nećeš. Ne, ja sam manipulator, moram da im da li da to ostavim ili ne. Ne, nećeš da mi ne pričeš. Da, rekao sam da. Moram da razmislim. Znači da ću da me ostaviš. Ne, ne znam, možda. Možda? Da. Možda ćeš da me ostaviš. Možda. Koja je poenta naša? Šta, da se svađamo svaki drugi dan? Ne. Da svaki put kad se nešto nasmijem ti meni izvrđaš pa me izvrđaš. Da nekam tiho, tiše, ajde, tišina, hoću da si učutao, ajde, začepi. Molim, sa mnom tako da pričaš. Ne može. Ne može. Ni ja jednom se nisam tako tebe obratio, pa ne možeš li ti meni. Šta kažeš, ti se meni nisi tako obratio? Kad sam ja tebi rekao, tišina, ajde, stavi tu, ti si ker. Kad sam ti rekao da si ti keruši ili nešto? To mi nisi rekao, ali umiješ i te kako da budeš drzak za obrazom. I tri puta si me drzak ostavio. Drzak za tvoje dobro. I tri drzak, puta si me jesam. Ostavio drzak ovdje. Drzak za tvoje dobro. A viš čim drzak... ja kažem nešto što tebi ne odgovara, odmah tvoja faca. Smiješ, ajde, reci ti to, razgraničim odmah. Ajde, evo vidiš, ti već drago ti se raspravljaš sa mnom, ajde. Tri puta si ti mene ostavljao ovdje. Kad je bio treći put? Dva puta, tri puta, ne znam. Samo pre neki dan. Dobro, zbog čega? Zbog toga što si isto radila slično kao danas. Ne, nije da, slično. Da. Ne, nije slično. Jeste. Da sam ustala i rekla koji je naš problem. Ne. I ti si mene neko si ustala, nisi znala što da kažeš, pa si govorila što sam ja tebi rekao. Ne. Da. Okay. Da. Da. Sve si ne pominjala moguće, znano i neznano. Mm. Sve između mene i tebe što pričamo, ti si ne pominjala javno. Nisam sve, nisam. Jesi. Nisam. Šta nisi sve? Nisam. Šta možeš da kažeš? A šta, evo, šta imaš nisam, da kažeš? I to si bila rekla. Nisam. Ej, jesi, kao što sad posmemaš, da, kao, ja kao mogu ja da kažem nešto, ali kao neka neću, kao, ispršću gospođa, kao. Pa možeš i ti, pa možeš i ti. Me ja ne mafijam, ja ne mlatim, ti mati, danas si to isto za stolom rekla. Da, da. Nemoj da ja počnem da pričam o tebi, da ja kažem šta je istina, šta nije, šta ti sve govoriš. I to si mi danas rekao, pa šta ću s tom, da budem u vezi da ti non stop kao nešto mene razotkrivaš, da ti non stop imaš o meni što nešto da kažeš. Šta je svrha? Ja te volim. I? Pa voliš me pa da se popišaš po meni. Ne. Tako kad ti se pišaš. A voliš ti mene? Ne. Ne? Ne. Ja tu sam kolirant. Sam našao manipulator, ono te ne volim. Ne znam što ti pričam. Ono što osjećam ili ono što želiš da čuješ. Ili ono što smatraš da ti su drugi u pravu. Ono što osjećaš. Ja sam ti pričao sve ovo vrijeme. Ti nije ulazio u glavu. Ulazi ti u glavu, sve ovo što mi govori. A već polako oni znaju šta im odgovor, šta mogu da govore, tako da, šta ćemo? Znači nećeš da budeš sa mnom? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Nisam rekao da raskidam, nemoj mi pitati, ja sam s tobom u vezi. Aha, ti si sa mnom u vezi. Da. A ne daš mi da te poljubim, ne daš mi da te zagrlim, nećeš da... Pa zato što si mi uvredila, nema potreb da se ljubim. Wow. Da. Malo po malo, malo po malo.
Ajmo za ustav. Ajmo za ustav, što možemo i tamo da se raspravimo, tako? Ne, samo da neće ništa. Dobro, sami. Ne, eto. Zagrila si mi dosta. Dosta, nemoj, molim te. Znaš što sam takav? A drugim ljudima, brate, ništa nisi zamerao, meni sve zameraš. Kojim drugim ljudima? A sve mi zameraš, brate, jebemo mater, šta god da kažem, sve mi zameraš, pičko jedna. Što ti zameram? To što si bezobrazna? Ne boli ovo više. Eto, okej, ako te boli ovo. Ja tebi ništa ružno rekao, nisam... Ne boli. Šta? Uvredio te nisam? Evo ti Miljana. Sve što Miljana kaže, ti to isto komentariše. Što Miljana uzmaš usta sad? Zato što si ja ti tu.